Danas hoću da pričamo mirno, ljudski, bez velikih reči. Hoću da pričamo o strahu od neuspeha, o onom osjećaju koji te ne slomi u jednom danu, ali te polako zadržava. O onome što se uvuče u čoveka tako tiho da nekad ni on ne primeti kada je počeo da živi opreznije nego što to zaista želi. Možda me sada slušaš dok voziš, možda se vraćaš kući posle posla, možda si umoran, možda ti je glava puna svega, računa, obaveza, poruka, planova i briga. I baš zato mislim da je u ovom trenutku baš ova tema važna. U nekom periodu života strah od neuspeha više ne izgleda kao običan strah. Ne izgleda kao nešto što može lako da se prepozna. On izgleda kao razum, kao oprez, kao ona rečenica koju sebi kažeš da bi ostao miran. Još nije taj trenutak, sačekat ću još malo, sada nije pametno da rizikujem, prvo još nešto da sredim pa ću onda, i sve to zvuči potpuno prirodno i potpuno normalno. Ali problem je u tome što čovjek nekad iza tih pametnih rečenica samo sakrije ono čega se duboko plaši. A plaši se neuspeha. Ne samo da nešto neće uspeti, nego svega što misli da taj neuspeh donosi. Da će da izgleda loše, da će da izgleda slabo, da će da ispadne naivan, da će da razočara sebe i druge, da će da vidi da nije tamo gde je mislio da jeste, da će drugi da nastave dalje, a on će da ostane zaglavljen sa osjećajem da je pokušao i da nije uspeo. I to je jedan jako težak osjećaj. Pogotovo između 25. i 45. godine. Jer tada više nemaš utisak da je ceo život ispred tebe i da možeš baš sve da pomeraš onako u beskonačnost. Tada već osjećaš da vreme ide. Osjećaš ga u telu, u tempu dana, u obavezama, u tome koliko brzo prođu nedelje. Tek je bio ponedeljak, a već je petak. Tek je bila prošla godina, a evo, stigla je već nova. I u tom periodu čoveka ne muči samo pitanje šta želi. Muči ga i pitanje da li je zakasnio, da li može da podnese cenu promene. I zato je strah od neuspeha tada posebno nezgodan. Zato što se spoji sa odgovornošću. Možda imaš posao koji ti ne prije, ali ti daje sigurnost. Možda imaš porodicu u kojoj ne želiš da praviš potezi koji mogu apsolutno sve da uzdrmaju. Možda imaš neku ideju, ali ne smeš da joj se posvetiš do kraja, jer te plaši pomisao da ćeš da izgubiš novac, da ćeš da izgubiš vreme i možda već dugo znaš da nešto mora da se menja. Ali ti nekako svaki put proradi isti unutrašnji glas koji kaže: ej, nemoj sada, još malo izdrži. I čovek izdrži. Mesec, godinu, nekad i mnogo duže od toga. Ali ono što spolja izgleda kao izdržavanje, iznutra vrlo često liči na odlaganje sopstvenog života. To je ono što čoveka najviše zaboli. Ne jedan neuspeh, nego to što osjećaš da već dugo ne živiš potpuno na svojoj strani. Znaš, ljudi često misle da je najveći problem kada pokušaju, pa ne uspeju. Vidiš, ja ne mislim tako. Ja mislim da je mnogo opasnije kada čovjek toliko dugo pokušao da izbegne neuspeh, da na kraju počne da izbegava i sam stvaran život. I to otprilike izgleda ovako. Znaš da bi trebalo da pokreneš nešto svoje, ali stalno čekaš. Znaš da imaš šta da kažeš, ali ćutiš. Znaš da posao na kom si više ne može tako, da te guši, ali ti ostaješ jer ti je to poznato. Znaš da neki odnos više ne može da se nosi na isti način, ali guraš i dalje jer te plaši razgovor. Znaš da imaš potencijal za više, ali iz dana u dan radiš isto i govoriš sebi da ćeš uskoro da kreneš ozbiljno. Vidiš, spolja možda to sve deluje kao da je sve u redu. Funkcionišeš, ustaješ, radiš, odgovaraš ljudima, završavaš obaveze, ali duboko, u sebi. Znaš da nešto stoji.
I to stanje čoveka umori više nego rad. Jer kad radiš nešto što osjećaš kao svoje, i tu ima napora, ali ima i života. A kada dugo stojiš u mestu, iako znaš da nešto mora da se pokrene, onda polako počinje da se gasi ono unutrašnja vatra. Nije to uvek dramatično. Nekad je samo neki tih osjećaj da ti dani prolaze, a da ti zaista nisi tu. Zato hoću da ovde razdvojimo dve stvari koje ljudi često pomešaju. Jedno je neuspeh, a drugo je tvoja vrednost. Koliko ti zaista vrediš. To što nešto nije uspelo ne znači da ti ne vrediš. To što si pogrešio ne znači da si nesposoban. To što si se zapleo pa udario u zid ne znači da si promašio sebe. To samo znači da si čovek, da živiš, da pokušavaš, da nisi ostao negde po strani i da si ceo život svoj proveo maštajući i zamišljajući šta bi bilo da si jednom skupio hrabrost da probaš. Mislim da mnogo ljudi baš tu napravi najveću grešku. Od jednog neuspeha naprave presudu sebi. I umjesto da kažu, nema veze, nije uspelo, idem dalje, oni u sebi čuju nešto drugo. Eto, vidiš da nisi ti za to. A kada čovjek počne tako da razgovara sa sobom, onda svaki sledeći korak postaje još teži. Zato što se ne bori samo sa zadatkom, poslom, sa novcem, sa okolnostima, bori se sa sopstvenom slikom koju je stvorio o sebi. I to je mnogo teže. Zato prevazilaženje straha od neuspeha ne počinje tako što ćeš jednog jutra da se probudiš bez straha. Takve stvari se ne dešavaju. Ne dešava se da dođe hrabrost pa da onda počneš. Mnogo češće čovjek počne dok mu je teško, dok mu nije svejedno, dok sumnja, počne dok mu srce lupa, krene onda kada nije siguran da li je baš spreman. I tek onda korak po korak počne da se menja njegov odnos prema sebi. I to je ono što mislim da ljudi treba da čuju. Ne moraš prvo da budeš potpuno miran da bi počeo. Ne moraš prvo da rešiš sve u glavi. Ne moraš prvo da dobiješ garanciju da će sve da ispadne kako želiš. Dovoljno je da budeš dovoljno pošten prema sebi da kažeš, jeste, ja se plašim, ali neću da stojim samo zato što se plašim. To je veliki unutrašnji trenutak. Ne mora niko da ga vidi. Ne mora čak ni s polja odmah mnogo toga da se promeni. Ali ti znaš kada se to desi. To je onaj trenutak kada više ne tražiš izgovor koji lepo zvuči. Kada ne govoriš sebi da ti treba samo još malo vremena. Kada više ne kriješ od sebe gde postoji problem. I tu počinje prava promjena. Tiho i pošteno. Ne tako što rešiš ceo život u jednom danu. Nego tako što uradiš ono što već dugo znaš da treba da uradiš. Možda je to neki razgovor, možda je to neki poziv, možda je neki snimak, možda odluka da se više ne razvlačiš iznutra, možda je to poziv da rešiš nešto što te već dugo tišti. Možda je to poziv da napraviš prvi ozbiljan korak ka nečemu što je važno. To sve s polja ne deluje veliko, ali iznutra može da uradi mnogo. Jer svaki put kada uradiš ono što si dugo odlagao, ti sebi vraćaš poverenje. Malo po malo, ne odjednom, jer svaki put kada uradiš ono što si dugo odlagao, ti sebi vraćaš poverenje. Malo po malo, ali dovoljno da osjetiš, ipak mogu da stanem iza sebe. A to je ogroman pomak. Ljudi često traže samopouzdanje kao osjećaj, a ja mislim da je samopouzdanje mnogo više odnos koji gradiš sam sa sobom. Gradiš ga tako što sebi daš reč i onda je održiš. Tako što ne pobegneš od nekog važnog razgovora. Tako što ne odložiš nešto samo zato što te plaši mogućnost neuspeha. Tako što sebi pokazuješ da nisi čovjek koji će ceo život samo da čeka povoljan trenutak i da mašta. Jer povoljan trenutak nikad ne dođe sam, nego ga ti napraviš kada prestaneš da se povlačiš.
I da budemo pošteni, sve to nije lako. Nije lako da imaš odgovornost. Nije lako kada nisi sam. Nije lako kada znaš da jedna odluka može da povuče mnoge druge stvari. Nije lako kada si umoran. Nije lako kada ti se čini da su drugi već daleko odmakli ispred tebe. A ti tek skupljaš snagu da nešto presečeš. Ali to što nije lako ne znači da nije potrebno. Ne znači da treba da ostaneš tu gde jesi. Neka čovjek previše poštuje svoj strah, a premalo poštuje ono što već osjeća da mu duše već jako dugo traži. To je ono što hoću da ti ostavim danas. Da možda ne moraš više toliko da veruješ glasu koji te stalno zaustavlja. Možda je vreme da malo više veruješ onom tihom delu sebe koji već dugo zna da nešto mora da se promeni. Ne zato što je sve propalo, ne zato što si zakasnio, ne zato što moraš da napraviš neki veliki preokret pred svim, nego zato što osjećaš da više ne možeš da živiš u stalnom odlaganju svojih želja, nego zato što osjećaš da više ne možeš da živiš u stalnom bežanju od sebe. Možda je to sasvim dovoljno za početak. Ne da bude sve rešeno, nego da više ne okrećeš glavu. Zato hoću da na kraju ostaneš sa jednim pitanjem. Gde te strah od neuspeha trenutno najviše drži u mestu? Gde te najviše koči? Ali ne teorijski, ne u nekoj životnoj filozofiji, nego u tvom najobičnijem danu, u tvojoj realnosti, u onome što već dugo znaš i dalje ne diraš. Možda je to posao, možda je to odnos, možda je to novac, možda je to neka ideja koju nikako da pokreneš. Možda je to odluka da konačno staneš iza sebe, ali šta god daje, nemoj odmah od toga da praviš plan za ceo život. Dovoljno je da ga pogledaš dovoljno pošteno, jer kada čovjek nešto stvarno vidi, onda više ne može da se pravi da ne zna. A kada prestane to pretvaranje, tada polako počinje vraćanje sebi. Ne onda kada nestane strah, nego kada ti više ne pristaješ da živiš po pravilima straha. Hvala ti što si bio ovdje. I ako te je ova epizoda dotakla, podeli je sa nekim kome bi mogla da znači. A ti ostani uz Meta Life Vision podcast, jer nastavljamo zajedno da skidamo sloj po sloj sve ono što čoveka odvaja od njega samog. Vidimo se u sljedećoj epizodi.